sada predstavljam divnu dečiju poeziju uvažene poetese iz Ciriha u Švajcarskoj, Save Gajić Ivić. Nova ljubav. Zavoleo Jovica Lolu iznenada, ali ne zna kako da joj priđe sada. Pismo piše Jovica, piše lepoj Loli, to je nova ljubav sad u našoj školi. Lola mu se smeška, stidljivo ga gleda, malo pismo čuva, nikome ga ne da. Želeo bi Jovica kući da je prati, al se boji, neko će reći njenom tati. Zaviri u maštu. Dobro jutro, dobar dan, neka dođe ko je sam. Igraćemo igre razne, bez ocena i bez kazne. Preskačemo klupe, preskačemo tarabe, ne trebaju novci ni dozvola od babe. Ako voliš druženje i zabavu lepu, dođi i ponesi semenke u džepu. Lično će te dočekati predsednik družine, maštoviti kengur što o svemu brine. Zajedno sa nama u maštu zaviri, večera se dele čarobni šeširi.